Iskustvo apliciranja za Fulbrightovu stipendiju je posebna vrsta iskustva zato što vam trebaju živci ko konopci, jer procedura traje, ali se isplati i to je ono što bih ja preporučila svakom nastavniku koga takav vid stručnog usavršavanja interesuje da se oproba, odnosno da savlada sve te administrativne prepreke koje nisu male i da se prosto upusti u jednu potpuno drugu vrstu školskog i univerzitetskog iskustva. Ja sam za ovu stipendiju aplicirala 2 puta, dakle nisam je dobila iz prvog puta, prosto da ljudi koji žele da apliciraju Aha. znaju da će možda morati da apliciraju i više od jednom i kad sam saznala da sam dobila tu stipendiju, zapravo prva važna vest je bila poziv na intervju i tako sam, kad vas pozovu na intervju, vi znate da ste ušli u najuži izbor kandidata i to se baš desilo u učionici u mom razredu i tad mi je stigao mail u trenutku kada ja izlazim iz učionice i sa časa, meni stiže mail, a pošto moji đaci znaju šta se u tom trenutku dešava, ja sam im samo rekla da sam pozvana na intervju i onda smo mi svi urlali, aplaudirali, radovali se, baš je onako bilo uzbudljivo i konačna vest je stigla na početku školske godine, dakle u septembru i jako se dobro sećam da je bio neki kišan i ružan dan i da meni nije bilo ni do čega i kad je stigao taj mail doslovno su mi se odsekle noge i samo sam sela i narednih sat vremena tako bila nepomična da prosto isprocesuiram tu informaciju šta je se dogodilo. Tako da, kažem, prosto volela bih da ohrabrim svakog nastavnika koga ovakav vid stručnog usavršavanja zanima da se prijavi i naročito bih podcrtala da se prijavi što pre, zato što se sredstva iz budžeta vlade Sjedinjenih država za ovakav vid usavršavanja konstantno smanjuju ili se bar smanjuju za određene zemlje, tako da recimo u trenutku kada sam ja išla, to je bilo 2023. nas je bilo 3, 2 nastavnice engleskog i ja, a ove godine iz Srbije su otišle 2 nastavnice italijanskog, čini mi se, i engleskog jezika. Tako da u tom smislu, eto, ne bih da požurujem, ali možda ne bi bilo loše prijaviti se dok se još sredstva izdvajaju za ovaj vid usavršavanja. Što se tiče ove stipendije Nobelovog muzeja i Švedskog instituta, u stvari, to je takođe nešto što mislim da nije nedostupno nastavnicima sa naših prostora. Dakle, Švedski institut stipendira 35 nastavnika iz celog sveta, s tim što na toj konferenciji jedan dan, ja sam bila na produženom programu, sama konferencija traje jedan dan i tu je jako puno nastavnika iz Švedske, dakle na samoj konferenciji ima nas 35 plus nastavnici iz Švedske i oni nastavnici iz celog sveta koji mogu sebi da plate kotizaciju koja zaista nije velika, ali pretpostavljam da se dosta novca izdvoji za avionsku kartu i smeštaj, ali samo hoću da kažem da neko ko želi da poseti takvu konferenciju, a svake godine je različita tema, može to da učini i o svom trošku ukoliko ne dobije stipendiju. Za mene je to bilo potpuno neverovatno iskustvo, zato što sam, eto, bila jedan od 35 nastavnika koji su stipendirani. Sam program je trajao 5 dana. Jedan dan je dan konferencije na kome su ta apsolutno neverovatna predavanja, jer između ostalog imate priliku da vam živi Nobelovci drže predavanje i sama tema konferencije na kojoj sam ja bila je bila vrlo interesantna, a to je kako se menja ljudski mozak, imajući u vidu da digitalne tehnologije sve više utiču na nas i da li to učionica, odnosno nastava, nastavni proces i nastavnici mogu da isprate na adekvatan način. Tako da je ta tema meni bila apsolutno fenomenalna. Kažem, one se svake godine menjaju, one mogu da budu i ekološke teme i teme koje se tiču održivog razvoja, dakle, prosto treba pratiti sajt ovog Nobelovog muzeja pa gledati koje teme su aktuelne i ono što je meni posebno zadovoljstvo i čime ću se ja baviti u narednom periodu, kao neko ko je dobio tu stipendiju, ja imam uslovno rečeno obavezu da održim
nešto što oni zovu nastavnički hub, odnosno da svoje iskustvo iz Švedske podelim sa nastavnicima sa naših prostora i u tom svetlu ja sam odlučila da u decembru ili možda čak i u januaru kad je nama svima zimski raspust održim jednu takvu online radionicu za sve one nastavnike koji prate moj Instagram profil, a ima ih iz Bosne, iz Hrvatske, dakle to su svi ljudi kojima je prosto teško da dođu u Beograd zato što imaju svoje živote i druga radionica bi bila najverovatnije uz pomoć ambasade Švedske u Beogradu i ona bi bila uživo, takođe za nastavnike. Dakle, poenta tog mog odlaska, bar kako sam i ja shvatila, jeste da sve ono što sam tamo naučila i prikupila kao iskustvo i znanje podelim sa nastavnicima sa ovog našeg balkanskog prostora, tako da to će mi stvarno biti zadovoljstvo, jer taj produženi program je podrazumevao i odlazak u švedske škole, posmatranje načina na koji oni izvode nastavu i meni je bilo interesantno što sam bila u jednoj školi koja je isključivo okrenuta umetnostima i u tom smislu bilo je zanimljivo videti kako se, na primjer, sprovode časovi glume, muzike, web dizajna. To je sve tip nastave kakav ja, recimo, ne sprovodim, a može u velikoj meri da obogati naše saznajno polje kao na polju metodike, pre svega, kako se znanje prenosi. Ja sam veliki ljubitelj društvenih mreža inače, a ovaj Instagram profil sam u stvari odlučila da napravim posle iskustva koje sam imala u koroni kao jedan od nastavnika koje je Ministarstvo prosvete Srbije angažovalo da držimo nastavu na radioteleviziji Srbije i to je s jedne strane meni omogućilo kasnije, odnosno prosto inspirisalo me da napravim svoj YouTube kanal, odnosno da snimam časove koje će moći da koriste i deca i nastavnici koji smatraju da je to kvalitetno i da im odgovara. A sa druge strane napravila sam Instagram profil ne sluteći kakve će on razmere da poprimi, jer imajući u vidu da je to nastava i književnost, ne mogu reći da je to nešto popularno, tako da broj pratilaca koji je nešto više od 20.000 je za mene stvarno neočekivan i fantastičan rezultat, ali ono što je meni naročito drago je što je taj profil okupio ne samo ljude iz Srbije, nego i iz Bosne, iz Hrvatske i Slovenije, i sve ljude koji dolaze sa ovog našeg balkanskog govornog područja, žive negde u inostranstvu, bave se nastavom ili imaju decu, pa prosto prate moj profil zbog knjiga, učenja, odrastanja, roditeljstva, nastavničke prakse i slično. Tako da meni je taj profil jako drag i volim ga i volim prosto one vrednosti koje on promoviše i koje privlače sve te ljude da prate taj profil. Što se tiče nekih zanimljivih komentara, uvek mi je interesantno kad mi roditelji mojih đaka pišu tajno i kradom, uvek mi kažu izvinite što vam pišem, ali samo moje dete da ne sazna i to mi je uvek simpatično. A što se tiče mojih đaka, oni su strašno ponosni na to što ja uopšte postojim na Instagramu i pomno prate sve ono što radim i jako mi je interesantno kada u njihovom životu uočim da su inspirisani nečim što su videli na mom profilu, bilo da je to obrazovanje ili recimo činjenica da se ja bavim trčanjem, pa sam onda na nedavno održanom trci u okviru Beogradskog maratona, bilo je par mojih đaka koji su bili volonteri, oni koji dodaju vodu trkačima, a ima i oni koji su počeli da trče. Tako da jako mi je interesantno posmatrati koliko jedna društvena mreža može da oblikuje svest deteta ako se koristi na adekvatan način. Radionica u njihovim patikama je u stvari bila jedan veliki dvogodišnji projekat koji se realizovao u saradnji sa Agencijom Ujedinjenih nacija za izbeglice u Srbiji.
To je projekat čija je ciljna grupa su bili srednjoškolci i nastavnici širom Srbije. Dakle, za te 2 godine mi smo uključili 26 škola, doslovno iz cele Srbije. Tema te naše radionice je bila borba protiv ksenofobije, odnosno straha od stranaca, i ta radionica je bila koncipirana tako što smo imali jedan radioničarski dan uživo u Beogradu, a potom bi svi učesnici te radionice u narednom periodu, odnosno u narednim mesecima, zajedno sa svojim nastavnicima radili na svojim projektima, odnosno projektima koji mogu da unaprede život njihove lokalne zajednice, a koji se prosto ticao teme ksenofobije. Tako su recimo u toj prvoj godini učenici moje škole napravili aplikaciju za izbeglice koji dolaze iz zemalja sa arapskog govornog područja. Ta aplikacija je trebalo da posluži tim ljudima da nauče bazične reči iz srpskog jezika, odnosno bazične rečenice koje mogu da im pomognu u onom prvom dolasku u Srbiju, na primer da pronađu policijsku stanicu, dom zdravlja, apoteku, pekaru, kako da kupe pelene, kako da se snađu na autobuskoj stanici. Dakle, ne bih mogla to nazvati ni A1 nivoom znanja nekog jezika, ali jeste nešto što je ljudima neophodno. I ono što smo mi imali na umu kada je u pitanju ova radionica, odnosno u čemu su mene ljudi iz Agencije Ujedinjenih nacija za izbeglice podržali, jeste da mi u suštini treba da razvijamo empatiju i to na konkretnim primerima. Dakle, moje čvrsto uverenje je da se empatija ne može razviti pričom o empatiji, nego da empatija zaista mora da se osjeća u stvarnom vremenu, u stvarnom prostoru i sa stvarnim ljudima. I taj projekat se kasnije prelio i na moje volontiranje za jednu nevladinu organizaciju, gde sam ja bila deo jednog projekta koji je finansirala švajcarska vlada, koji se zvao Refugee Buddy, gde sam ja bila drugar jednom dečaku iz Burundija koji je trebalo da se upiše u srednju školu u Srbiji. Trebala mu je pomoć za pripremu završnog ispita iz srpskog jezika. I mi smo se tih godinu dana družili i hrabrili da možemo da položimo taj ispit, i ja sam ga upoznala naravno i sa mojim učenicima, i zato kažem, empatija se ne može teorijski savladati, i bilo je potpuno, meni bar, fantastično kako su se ta deca doslovno sa različitih kontinenata združila i razumela, tako da mislim da je ta radionica bila višestruko korisna i deci i nastavnicima koji su bili deo te radionice, ali uvek moram da kažem da je i mene kao nastavnika i kao čoveka oplemenila, jer paralelno s postojanjem te radionice moj zadatak je bio da na mom Instagram profilu pišem o različitim sudbinama tih ljudi koji dolaze sa opet najrazličitijih strana sveta u Srbiju, i kad vi čujete te neverovatne priče odakle oni dolaze, zašto su pobegli, te priče su vrlo često jako tegobne i traumatične, i kada prepoznate tu neverovatnu životnu snagu koju svi ti ljudi uprkos nevoljama nose u sebi, to ne može da vas ne nadahne. Tako da to je jedno od mojih verovatno najlepših, ajde da kažemo, poslovnih iskustava. Oklevam u tom nazivu poslovno, jer to je duboko zadiralo i u moje emocije. Ja sam deo tima, odnosno koautorka udžbenika za osnovnu školu od 5. do 8. razreda, odnosno za decu od 11 do 14-15 godina, i to je jedan od mojih omiljenih poslova takođe, koji se tiče pisanja zapravo, i vrlo sam ponosna na njega, jer znam da u trenucima nekog mog ličnog klonuća moja sestra to ume da izvuče kao fenomenalan argument i da mi kaže: ali tebi ime piše na koricama čitanke, kao čitanka je alfa i omega među knjigama.
To je stvarno bilo super iskustvo, jako mi se svidela ideja izdavačke kuće za koju sam pisala, to je Vulkan znanje, zato što su oni tražili ljude iz učionice da pišu udžbenike, dakle ne kako neko zamišlja da bi škola trebalo da izgleda, nego neko ko zna kako škola izgleda i šta je u toj učionici potrebno. I druga stvar koja mi se opet vrlo dopala jeste što su oni, budući da su me odabrali kao jednu od autorki, našem autorskom timu dali odrešene ruke i u smislu kreativnosti i pristupa oblikovanju samog udžbenika. I ono zašto sam ja bila posebno, da kažem, angažovana, jeste primjena savremenih informacionih tehnologija u nastavi, budući da sam se ja time prilično bavila u proteklim godinama, i mi smo u te čitanke pokušali da unesemo sve ono što savremene tehnologije nude, a ima smisla. Dakle, ne da ja zasenim decu i to je moderno, jer to onda ne služi ničemu. Ja uvek kažem, dobar nastavnik i na livadi može da održi dobar čas, nisu mu potrebni svemirski brodovi, ali kad smo već okruženi tim savremenim tehnologijama, bilo bi nekako uputno da umemo da ih i koristimo. Tako su, na primjer, moji učenici i ja smo pravili stranicu na Wikipediji, ukucate narodna epska pesma Početak bune protiv Dahija, stranica koja postoji je naša stranica, i to je bilo apsolutno fantastično iskustvo. Takođe smo animirali neke lekcije, jer deca danas, hteli mi to da priznamo ili ne, najviše uče vizuelno, dakle gledajući nešto, i svo to moje iskustvo iz učionice mi smo preneli u naše udžbenike, i u tom smislu oni su stvarno kvalitetni i čini mi se, bar na osnovu onoga što nam drugi nastavnici prenose, rado korišćeni udžbenici. Tako da, eto, to je bilo onako nešto što je meni bilo posebno drago, što je otvoreno to polje da se nešto što je stigmatizovano, a to jesu savremene tehnologije, i opet kažem, nije to bez razloga što nosi stigmu, ali ako umemo da koristimo i koristimo umereno, onda to čini mi se da ima vaspitno-obrazovnog smisla. Što se tiče nekog saveta i mladom i iskusnom nastavniku, smatram da je jako važno da imamo snažnu nastavničku zajednicu, baš zbog tog nezavidnog položaja u kom se mi nalazimo. Imamo u vidu i naše plate, ali i sve ono ostalo što pripada nastavničkoj profesiji. Mislim da te nastavničke snažne zajednice postoje na nekom mikronivou u pojedinim školama, ali da bi svakako bilo daleko bolje, kvalitetnije i korisnije kada bismo imali zaista velike, snažne nastavničke zajednice. One mogu da se stvore oko određenog Instagram profila ili generalno društvenih mreža, samo je pitanje da li to ljudi žele, vole, da li ih to uopšte interesuje. Recimo, moje iskustvo sa nastavnicima u Srbiji na početku je bar bilo da ogroman broj njih nema Instagram, dobar deo njih ima Facebook. Facebook je za mlade ljude, odnosno ljude s kojima mi radimo, prevaziđena društvena mreža. Dakle, ona za njih ne postoji, niti ih interesuje, te u tom smislu bi se možda valjalo okrenuti nekim drugim društvenim mrežama i povezivati se u smislu razmene iskustva. Čini mi se da mi vrlo često umemo da budemo sebični, da ne delimo, da nešto krijemo ko zmija noge, da prosto, ne znam, gradimo svest o sopstvenoj vrednosti i važnosti tako što ćemo da sve ono što znamo i što je iskustvom stečeno stisnemo, sakrijemo i ne podelimo ni sa kim. Ja kad sam pravila moj Instagram profil, moja inicijalna ideja je bila da on bude namenjen mladom nastavniku koji tek stupa u nastavničku profesiju, kom treba i ohrabrenje i pomoć, jer to je nešto što ja nisam imala na početku i strašno mi je nedostajalo, a onda se ispostavilo da moj Instagram profil u stvari okuplja i neke ozbiljno iskusne nastavnike, odnosno da nije isključivo i samo
namenjen tim mladim ljudima i stvarno mislim da tim mladim ljudima, pogotovo danas kad je mali broj onih koji žele da se bave našom profesijom, da im treba neka nadahnjujuća reč ili neka vrsta podrške i potpore, jer tu decu neko treba da obrazuje, nema ko drugi osim nastavnika. Što se tiče metoda, odnosno same metodike, pa i pedagogije na kraju krajeva, ja imam osjećaj da je to proces koji traje i da je to proces koji zahteva neprekidno usavršavanje nastavnika. Nekome ta rečenica može da deluje obeshrabrujuće, nekoga može da nadahnjuje jer shvata koliko je ovaj posao dinamičan, promenljiv, koliko mogućnosti nudi samo ako mi želimo te mogućnosti da prigrlimo i u tom smislu moje obrazovanje se čini mi se nikad neće završiti, jer toliko ima stvari koje mogu da popravim, da naučim, da unesem novinu u učionicu, jer ja uvek kažem, ako je meni dosadno na času, njima je 2 puta dosadnije i baš zbog te pažnje s kojom smo mi svi u deficitu i strašno me nervira kad se stalno upire prstom u decu da su oni ti koji imaju problem sa pažnjom, a prenebregavamo činjenicu da i mi itekako imamo problem sa pažnjom, jer ni mi nismo umakli istim tim uređajima koji prave tu zbrku sa vremenom, fokusom i sa čime sve već ne u našim glavama. Tako da nekako ta svest da mi nismo izuzeti iz tog procesa je vrlo važna, a sa druge strane ako smo već svesni da imamo problem sa pažnjom, pa onda naša nastava mora biti saobražena toj ideji i ja zaista ne mogu svojim učenicima da pričam kako sam ja kao dete čitala dnevno 100 strana, čitala sam 100 strana zato što nije bilo interneta, ali isto tako se jako dobro sećam da je u moje vreme kad sam ja bila dete televizija bila jedna vrsta distrakcije, a zašto se toga sećam? Zato što je moja majka svojevremeno na posao nosila daljinski od televizora da ja ne bih mogla da ga upalim, tako da kad govorimo o apokalipsi koja se dešava sad, ona je bila i ranije samo u drugim vidovima i zato sam ponekad ljuta na te dvostruke standarde, kao da zaboravljamo kroz što smo mi prošli. I zato mislim da prilagođavanje nastave kratkoj učeničkoj pažnji nije sad degradacija nastave, nego prosto uvažavanje realnosti u kojoj živimo. I ne mislim da je to neki naročit problem, ja ga ne doživljavam kao naročit problem, najbolje bi bilo kad bi ta deca učila kao pre 200 godina, ali ne živimo pre 200, živimo sad i to nam je to. Što se tiče učeničkog angažovanja, ja bih samo voljela to je neki način na koji sam ja rasteretila sebe, jer sam bila pod tom vrstom pritiska, ali bih voljela da rasteretim i svakog drugog nastavnika, ne možemo ih angažovati sve. Dakle, prosto to je realnost. Ja imam recimo u odeljenju najviše 22 učenika, to su mala odeljenja uzevši u obzir specifičnost moje škole, u Srbiji odeljenja broje i preko 30 učenika, zavisi od tipa škole i to nije nimalo lako za rad, ni za tu decu nije lako, ni za tog nastavnika i stvoriti sebi tu vrstu pritiska da svaki moj učenik mora biti angažovan na času, to je prosto nemoguće. Dakle, neko od njih ima loš dan, nekome se spava, neko je gladan, nekoga ne interesuje šta ja pričam, nekome je beskrajno dosadno to što ja pričam i to prosto tako moramo da prihvatimo. Ja se trudim da na svojim časovima, kad je to moguće, nije uvek moguće, čisto da ne gradim tu iluziju o nekim spektakularnim časovima, ali kad je god moguće, gledam da imamo najrazličitije vrste aktivnosti, od čitanja teksta, debatovanja o pročitanom, gledanja nekog kratkog videa koji nam se uklapa u čas, pa onda opet razgovor o tom videu, pa grupni zadaci, onda ono što sam recimo naučila u Americi, oni strašno drže do toga, do pokreta u učionici, odnosno da deca budu u nekom vidu fizičkog pomeranja u prostoru, što takođe dobro utiče na koncentraciju. Ono što se meni ne dopada nikako jeste što mi i dalje sedimo u onim redovima i potiljačno se gledaju, a kada recimo sedimo u polukrugu u učionici, što ponekad
organizujem svoju nastavu tako, oni imaju kontakt očima i znaju s kim pričaju i kako pričaju i to je opet drugačiji tip časa. Šta je ono što nastavnik mora da uradi? Pa recimo kada petkom imam 7. čas, to je od 2 do 3 popodne, dakle oni su, em je petak, em je poslednji čas, oni su više mrtvi nego živi i ja zajedno sa njima i kada moram da radim nešto što nam je jako važno, ja onda njih na odmoru pošaljem da kupe krem bananice i onda reorganizujemo učionicu, sednemo u polukrug, jedemo krem bananice i nekako izguramo taj 7. čas i naučimo to što je, što smo imali u planu za taj dan, ali mislim da svaki nastavnik to jako dobro zna i da dobar nastavnik to i radi, a to je da osjeća atmosferu u učionici i da shvata da je škola živ organizam i da ono što mi pišemo na onim papirima kao planovi i programi nije sveto pismo i nije urezano u kamenu, jer ako su mi deca klonula taj dan i nisu ni za šta, imali su pismeni ili su imali naporan čas fizičkog, ja prosto to moram da osetim i da naše aktivnosti na času prilagodim onome što sam u učionici zatekla. Tako da, eto, ponekad su to i krem bananice. Ja sam se strašno iznenadila boraveći u američkim školama i sad u švedskoj školi, shvativši u stvari da iako je možda ekonomska situacija u tim državama bolja nego kod nas, nastavnički život i nastavnički problemi su identični. I to je meni bilo apsolutno neverovatno. S jedne strane mi je bilo drago jer kao neko vas razume, a sa druge strane sam pomislila, Bože, zar ove uređene države u kojima sve ekonomski i politički deluje da funkcioniše, zar i one imaju ovakvih problema i imaju ono što se tiče rada sa decom, tu je nije gotovo nego identični su problemi, rad s roditeljima takođe strahovito identični problemi. Eto, jedina razlika koju sam možda videla u američkim školama u odnosu na naše je što oni njihovi nastavnici, doduše ja sam bila, to moram priznati, bila sam u jako bogatoj školi i sami Amerikanci su mi skrenuli pažnju da to nije reprezentativna škola za Ameriku i kažem jedina razlika koju sam videla je da nastavnici od škole dobijaju radni materijal kao što je na primer papir za štampanje i sećam se koliko mi je bilo i strašno i smešno kada sam na svom Instagram profilu okačila sliku police iz nastavničke zbornice u kojoj se nalazi papir za štampanje na izvolte. Dođete, uzmete i odštampate i nikome ne morate da se pravdate zašto imate test i potrebno vam je toliko papira. To je slika koja je izazvala lavinu komentara na mom Instagramu zato što nas papir boli, tako da to mi je onako bilo, kažem, i strašno i smešno, ali sama srž nastavničkih tema i izazova i problema je doslovno ista i to je ono što, kažem, s jedne strane ohrabruje jer se dobro razumemo, pa možemo da razmenimo iskustva, a sa druge strane sam pomislila kao, Bože, u ovoj profesiji nema spasa, svugde je isto, tako da, eto, to je neko moje iskustvo sa onim što sam videla i globalno, ne samo na našem prostoru. Imam čarobni štapić, ja ne bih dodavala ni jedan predmet, ja bih verovatno smanjila broj predmeta zato što mi se čini da bi možda bilo bolje da neke teme obrađujemo široko, duboko, detaljno i precizno, a ne samo onako da prelećemo preko njih i da se to tamo negde u administraciji vodi kao obrađeno, a suštinski ništa. Tako da ja uvek, na primjer, kažem svojim đacima, nama je za obradu romana Dostojevskog planom i programom predviđeno 3 časa. Ja za 3 časa ne mogu da otvorim usta o Dostojevskom, a kamoli da izanaliziram roman, tako da kao i svaki nastavnik kog zanima svoj posao, konstantno se rvem sa tim prepakivanjem plana i programa gde mogu nešto da štrbnem, da dodam ovamo, a ovo ćemo možda brže da uradimo. Tako da volela bih da možda imaju
manji broj predmeta. S druge strane, moji učenici maštaju o tome da biraju predmete. Ja mislim da bi se oni silno pogubili kada bi imali priliku da biraju šta će da uče. Možda bi znali jedan predmet pouzdano, to je onaj, pretpostavljam, omiljeni, ali nisam sigurna da bi tu slobodu znali da iskoriste na adekvatan način, a opet ako im to ne dozvolimo, kako će i da izvežbaju biranje predmeta koji im se dopada. I treća stvar koja mislim da bi bila važna za naše celokupno obrazovanje, i ja sam tome posvetila i svoj, ne samo Instagram profil, nego i podcast koji sam napravila kad sam se vratila iz Amerike, a to je ono što Amerikanci nazivaju mindset, odnosno ako bi postojao neki prevod, to bi recimo bilo stanje svesti, gde mislim da je neophodno promeniti stanje nastavničke svesti da bi se nekakve krupnije promene u samom načinu predavanja mog ili bilo kog drugog predmeta dogodile. Ja razumem šta tražim i razumem koliko je to teško i koliko je to možda nemoguće, ali to pre svega zahteva rad nastavnika na samom sebi, na sopstvenoj svesti, sopstvenoj širini, sopstvenim stavovima, shvatanje i prihvatanje moći koju taj nastavnik ima u učionici, odgovornost koja ide uz tu moć, pre svega moralna odgovornost, i onda bi se možda neke stvari promenile, ali isto tako sam svesna da ima jako puno i onih nastavnika koji su ovu profesiju odabrali jer nema ništa drugo. I kad vi radite nešto, ne mora to biti nastavnički posao, ali bilo koji posao, kada radite zato što morate i zato što tu nema entuzijazma, energije, strasti, ljubavi, onda se to vidi. I to je ono što meni moji đaci uvek kažu kad ih ja pitam, kad oni tako, naravno, ko šta radi, oni samo ocenjuju nastavnike, to im je valjda glavni posao. I kad ih ja pitam kako znate da vam je jedan nastavnik dobar, a drugi ne, a oni kažu meni, pa znamo zato što prepoznajemo strast. I to prosto dete se ne može prevariti, kogod da je uzrasta, možda oni mali neće umeti da imenuju to kao strast, ali će reći, taj nastavnik je zabavan, mi se stalno smejemo ili ne znam nija šta sve na času, ali to je to. Tako da, ne znam, taj mindset kad bi se promenio, to bi bilo sjajno, ali kažem, to zahteva ogroman napor i ulaganje u samog sebe. Kvalitet života, ne samo poslovnog, nego i privatnog, se neminovno popravlja, ali treba da donesete odluku da želite time da se bavite.